Halo, dobar dan, da li je to hotel? Jeste, izvolite. Mi planiramo da dođemo kod vas na letovanje, pa me zanima nešto u vezi hotela. Izvolite. Šta se sve nalazi blizu vašeg hotela? U kojem smislu? Zanima me da li ima neka prodavnica farbe kod vas? Farbe? Da. Farbe u naselju nema, ima u baru. Znate zašto vas pitam? Zbog ležaljki na plaži. Ja sam čuo da je kod vas mnogo teže pronaći praznu ležaljku i zato smo mi mislili da kada... Vi možete da na plažnom baru da se prijaviti da mi napravimo rezervaciju te ležaljke. Znate šta smo mi mislili? Da uzmemo jednu kanticu farbe... Ne, to ne možete tako. I da kad odemo sa... Ne može. Ali tako niko neće da sedne na nju. Stvarno mi je žao, ali to je neizvodljivo. Ali to se brzo suši. Ne može, znači to... A da li ja mogu kada dođem na plažu i krenem kući da ofarbam tu ležaljku i onda niko neće moći da sedne na nju? Ne može. A da stavim samo znak pazi sveže ofarbano, ali bit će to lepo urađeno. Moj deda je bio moler 50 godina. Samo 50? Da. Onda ne može. Može on da ofarba i vaše druge ležaljke, ako treba besplatno. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.